Dobroveče. Dobrodošli na još jedan online događaj koji organizuje Mensa Srbije. Moje ime je Jelena Isajlović i ja ću večeras biti u ulozi moderatora. Veliko zadovoljstvo mi pričinjavaju ovi online razgovori jer su sjajna prilika da se međusobno upoznamo, da razgovaramo o nekim zanimljivim i aktuelnim temama, ali i da predstavimo svoje članove koji su sjajni u onome što rade. Takva je situacija i večeras, jer ćemo pričati o jednoj neobičnoj, zanimljivoj, ali i kreativnoj temi koju smo nazvali telo kao instrument. Moji večerašnji sagovornici su članovi grupe Alice in Wonderland, Ana Vrbaški i Marko Dinjaški. Ana, Marko, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. Dobroveče. Bolje vas našli. Na samom početku želela bih malo bolje da vas predstavim. Duo Alice in Wonderland je nastao 1998. godine na Fruškoj gori, a od tada je plodove svog kreativnog rada proširio na čitav region. Jedini su u ovom delu Evrope koji se bave vrlo specifičnom vrstom scenske umetnosti, spojem muzike, pozorišta, plesa i akrobatike kroz posebnu veštinu telesnih perkusija. Za ovu tehniku, u kojoj je telo ritmički instrument, edukovali su se kod svetski poznatih telesnih perkusionista. Alice in Wonderland je životni projekat čije jezgro čine muzičari Ana Vrbaški i Marko Dinjaški, koji su već 25 godina partneri kako na sceni, tako i u životu, što daje novu dimenziju njihovom prisustvu i odnosu na sceni. Svoje projekte realizuju kao udruženje građana Otvoreni krug Novi Sad. Marko i Ana se bave edukacijom i vode radionice telesne muzike za decu, mlade i odrasle. Žele da telesna muzika nađe što veću primenu u obrazovanju dece, mladih i odraslih, kako bi cela zajednica mogla da oseti dobrobiti ove sjajne tehnike. Verujem da je ovaj uvod bio sasvim dovoljan da poželite da čujete naš večerašnji razgovor, a pre nego što nastavimo sa razgovorom, želim da vas ohrabrim da ostavljate pitanja u komentarima ispod live-a na Facebooku. Ja ću te komentare svakako pratiti i onda ću ta pitanja postavljati Ani i Marku. Za početak, interesuje me kako je zapravo nastala grupa Alice in Wonderland. Davno to beše. To je iz prošlog milenijuma. Da kažemo, pošto smo tada, krajem tog prošlog milenijuma, nas dvoje krenuli u tu avanturu, u stvari smo se upoznali i preselili na Stražilovo, na Fruškoj gori i tamo smo onda započeli našu i porodičnu, a i umetničku karijeru, da kažem. Porodična karijera, to zvuči kao da imamo 16 dece, imamo i dvoje samo. I dovoljno. Uglavnom, dakle, to je bilo 98. godine kada smo se Marko i ja uzeli i odlučili da živimo gore na Stražilovu, da se preselimo u stvari u vikendicu u kojoj smo pre toga proveli jedno leto koje je bilo divno. To je bilo leto posle moje srednje škole koje je bilo najduži raspust i naravno i najlepši, definitivno, i stvarno nam je bilo predivno i onda smo odlučili da želimo da nastavimo da živimo zajedno i da želimo da zajedno nastavimo da stvaramo muziku i da uopšte stvaramo svoj svet. I preselili smo se gore sa Vidom koji je bio beba od 3 meseca i onda smo naučili razne neke stvari o prirodi, kako ona uopšte nije samo da dođeš i da uživaš i da bereš cveće, nego da takođe može da bude i opasna, jer smo doživeli i bujicu koja nam je odnela kola. To se desilo 99. godine. Nisu to bila velika kola, to je peglica u pitanju. Možda je normalno što je i voda mogla da je odnese. Ali svejedno to je bilo veliko iznenađenje. Takođe smo preživjeli i tu zimu koja je bila izuzetno hladna i shvatili smo da uopšte nismo bili spremni, u smislu da nismo imali dovoljno adekvatno grejanje i tako dalje. A ni peć koja može da izdrži takvu zimu. Mnoge stvari smo naučili i o prirodi i o životu i o nama samima, a u isto vreme smo tek prvi put smo i počinjali da budemo roditelji, tako da sve je to za nas bilo novo i potpuno drugačije. A onda je došlo proleće i to je bilo divota posle te hladne zime koju smo jedva preživeli. Mi smo se ipak izborili sa prirodom i došlo je proleće i jako smo bili srećni. I onda je došlo i leto.
Ali pre toga je došlo bombardovanje. Ne, nije je došlo bombardovanje. Jeste, 99. O, da. 99? Jesi sigurna? Da. Ne, to je bilo pre bombardovanja. Pošto smo prvo, na početku leta, doživjeli one letnje pljuskove, znate, ono kada pada kiša, sat i po vremena, ovako jedan zid od vode, ne vidi se dalje od pol metra, pa nama je u dnevnu sobu krenuo slab niz taj zid, pošto je bio krov na jednu vodu, što se kaže, i niz taj zid je krenula voda da teče unutra. To je još jedan izazov, ajde sada... Nešto više od jedne vode, što bi se rekao. Na više od jedne. Nije samo krov od jedne vode, nego bio je vodopad celo. Tako reći vodopad. Tako da razne neke stvari smo naučili o životu u prirodi, o tome kako izgleda kad se preseliš u vikendicu, pa tek onda shvatiš da to u stvari baš i nije kuća za život. Ali pošto smo bili klinci, jer smo imali... Mladost, ludost, kažu ljudi. Koliko? 19 i 24 godine. Da. Onda smo bili spremni da se sa svim tim izazovima uhvatimo u koštac i verovatno smo zato i dalje tako spremni da se uhvatimo sa različitim nekim izazovima u koštac i da spremni smo stvarno da stalno u stvari stvaramo neke nove sopstvene svetove i u umetnosti, a i u životu takođe. Recite mi, s obzirom da ste pomenuli da ste imali zaista dosta izazova, u tom prvom periodu, da li je bilo trenutaka kada ste pomišljali da jednostavno odustanete od svega i da nastavite sa životom koji živi 90% prosečnih ljudi? Pa to je bio naš život, mi smo se odlučili za njega, nismo imali neki drugi sad kao rezervni život. Imali smo taj i mogli smo samo njega da živimo. Ili da se odlučimo za to da odemo u mansardu. Možda u manastir da odemo, to bi bilo rešenje. U garsonjeru na mansardi. Ali ne, stvarno to nam nije padalo na pamet uopšte da se vratimo u Novi Sad, da živimo u Novom Sadu. Zbog toga što se sve nekako poklopilo se i to što smo izabrali taj život u prirodi, ali takođe i bombardovanje koje je izmenilo potpuno način života ljudi sa kojima smo, mislim, kako da kažem, normalan, običan način života. Ja se sećam kada sam došla tog leta, prvi put u grad, posle ne znam koliko jedno... Kad si skelom prešla. Jeste, kad sam skelom prešla, sećam se koliko se meni Novi Sad osetio u stvari i koliko sam ja shvatila da ja više uopšte tu ne pripadam, nego je moje mesto u stvari na Stražilovu, bez obzira na to koliko je bilo teško, komplikovano i začuđujuće. A verovatno je prelazila skelom tu odmah kod vodovoda, pa tu se baš osjeća... Što bi rekao, Andrla. Da, kako se osjeća kanalizacija u Maksima Gorku. Ulici Maksima Gorku. To je naš pesnik, Andrla, Bože, Branko Andrić Andrla, da. Cela jedna njegova pesma je posvećena upravo toj rečenici. Dobro, drago mi je da smo naučili nešto novo i da smo čuli za jednog novog pesnika. Htela sam da se mi vratimo na vašu umetnost i da pre svega objasnimo ljudima koji možda nisu do sada čuli za telesne perkusije, da pre svega objasnite iz kojih se zapravo elemenata sastoji vaša umetnost. Pa možda još malo da premotamo, jer smo mi više počeli da pričamo o svom životu, a ne o tome kako je Alice in Wonderland. U suštini, mi smo na početku svirali free svirke i bili smo potpuno otvoreni za razne ljude da dođu, da se uključe i da sviraju. I sa nama su svirali oni koji nikada u životu nisu svirali nikakve instrumente, a i oni koji su stvarno profesionalni muzičari. Ali u to vreme nismo se bavili telesnim perkusijama. Jeste, nego smo samo svirali kao klasični free band, smo svirali različite svirke. I negde 2013. kada premotamo daleko unapred, sam ja učestvovala u jednom evropskom projektu. U Poljskoj sam bila u Varšavi i tamo sam se susrela prvi put sa telesnim perkusijama. Simone Belece, jedan muzičar iz Italije, iz Modene, je održao radionicu telesnih perkusija i ja sam bila oduševljena. Marko i ja smo pre toga istraživali pozorište, istraživali smo muziku na sve različite načine, bavili smo se fizičkim teatrom,
Nekako i pozorište i muziku, to jest pokušavali smo to da... I shvatili smo da je u stvari to najbolji način za nas da možemo i da se krećemo, a ne da budemo zarobljeni iza klavijature ili iza bubnja i da u isto vreme možemo da stvaramo muziku i tako smo i počeli da se bavimo telesnim perkusijama. Telesne perkusije su u stvari sve to zajedno, telesne perkusije i pevanje se nazivaju telesna muzika zbog toga što je to jedna tehnika koja omogućava da samo svojim telom akustično stvaramo muziku. Telesna muzika se ne koristi samo kao tehnika, izvođačka tehnika, nego je takođe i tehnika koja može da se primeni na različiti rad. Naprimjer, ono što smo radili pre nepune 2 nedelje bili smo u Sloveniji i držali smo radionice za mlade na festivalu omladinskom Bina Mira. To su upravo bile radionice Telo kao instrument. I suština je bila u tome ne toliko samo da proizvodimo muziku i da stvaramo muziku, jer neka od te dece nikad u životu se nisu bavila muzikom i samim tim za njih je to bilo nešto potpuno novo i oni su kretali bukvalno od nule u bavljenju muzikom. Nego takođe je bila ideja da od te neke potpuno raznorodne grupe, recimo iz Nemačke smo imali decu koja su i došla iz Sirije pre 2 godine, i neka druga deca koja su iz Nemačke, ali ne može se reći da su oni bili sami iz Nemačke homogena grupa, pa su onda tu bili Rumuni, koji, naravno, niko od njih nije pričao drugi maternji jezik, tako da smo se svi sporazumevali na engleskom. Tu su bili Bosanci takođe i dece iz Šida, iz Srbije. I sad od te 4 nacije, mada ih je više u stvari nacionalnosti u okviru te 4 grupe, mi smo u stvari imali zadatak da stvorimo jednu homogenu grupu i da oslobodimo tu decu, da shvate da u stvari kroz muziku i umetnost mogu takođe i da se oslobode, da ona može da bude takođe i terapija i da nije suštinski da oni postanu vrhunski profesionalci u izvođenju muzike, nego da je suština u stvari u tome da ih ona oslobodi, da ih zabavi i da razbiju neke predrasude koje inače imaju o drugim ljudima, o drugim verama, o drugim nacijama, o drugim kulturama. Tako da ja mislim da smo to jako lepo uradili, možete videti video na našem YouTube kanalu, baš sam ga prekjuče postavila i montirala pre toga, koji baš jako je bilo dirljivo zbog toga što smo obrađivali pesmu Katarine Velike, Zemlja, i svi oni su u stvari pevali ovo je zemlja za nas, to jest ovo je zemlja, i na kraju su svi zajedno otpevali ne idi, ne idi, ne. Mislim, bavili smo se u stvari, to je omladinski aktivizam, bavili smo se problemima baš toga što deca, mladi, to jest ne deca, ali ajde, mladi i svi oni koji su obrazovani u principu odlaze, ne samo iz Srbije, nego uopšte iz cele istočne Evrope, odlaze negde u neku Evropu gde će opet biti posmatrani uglavnom kao građani drugog reda zbog toga što tamo ne pripadaju, kao što ne pripadaju ni ti Sirijci. Tako da mi u principu jako puno toga zajedničkog imamo i uvek se nađe nešto zajedničko u svakoj grupi koja nam dođe na radionici. Tako da telesna muzika je nama jako moćno oruđe za razne stvari. Za spajanje grupa koje treba spojiti, za rad sa decom koja su recimo osnovnoškolskog uzrasta, na razvoju motorike, na razvoju govora, za rad sa, recimo, radili smo i sa grupama koje su bili gluvi ili slepi. Bilo je stvarno izazovno raditi sa gluvima, a takođe i sa slepima, ali slepi su nekako mnogo senzitiviraniji na zvuk, a sa gluvima je bilo jako zanimljivo zbog toga što smo radili samo na osnovu vibracije i isto tako i na osnovu pogleda, ali mnogo više na osnovu vibracije. U jednom momentu smo ih zamolili da zatvore oči i da osjećaju vibraciju. Tako da, stvarno smo radili sa svim mogućim ciljnim grupama, ja mislim, koje možete da smislite. I sa decom, i sa mladima, i sa odraslima. I suština u stvari jeste u tome da ta telesna muzika je za nas jedan čitav univerzum, upravo kao što je postala Fruška Gora i ta naš prostor u koji smo se preseljali je postao čitav jedan univerzum, jedan drugačiji novi svet. I u tom smislu mi smo stvaraoci u svakoj dimenziji. Umetnici smo i u životu i u umetnosti. Jer
ovo što radimo i ovo čime se bavimo je u stvari najekološkiji način da se stvara muzika. Ne treba nam ništa, imamo sve što nam treba od Boga. I ne stavimo nikako đubre. Jeste, nemamo nikakvih rekvizita, ne moramo da imamo u stvari. Osim toga, socijalno uopšte nije određeno, znači ne moraš da imaš određeni socijalni status, ne moraš da imaš novac, ne moraš da imaš ništa, ne moraš da imaš čak ni prostor u kojem ćeš vežbati. Telesna muzika je u stvari najdemokratskiji način bavljenja muzikom zbog toga što može bukvalno svako da je praktikuje. Sad ne znam koliko je to dobro da pričamo u ovom današnjem kapitalističkom svetu, možda to baš nije pametno. Verujem da nekima neće biti dopadljivo. Baš mi se dopala ova priča koju ste sad podelili sa nama. Drago mi je što postoji nešto što može da spoji različite ljude iz različitih društvenih slojeva, mogu tako da se izrazim, sa različitih strana sveta. Rekla bih da zapravo u telesnoj muzici nema ograničenja. Je li potrebno da imamo sluha ili bar osjećaj za ritam da bismo mogli time uspešno da se bavimo? Pa, mislim, svi mi imamo neki osjećaj za ritam, možda nesvesno, ali nesvesno duboko u nama, svi pulsiramo, svi, dok smo živi, mi smo u nekom ritmu, jel, hteli mi to ili ne, znali ili ne, tako da ako ne znamo, ono što je sledeći korak je da to spoznamo, a jedino nekim radom na tome možemo doći do te spoznaje. I samim tim smo onda već učinili taj jedan korak da možemo da idemo dalje i da možda to podišemo na neki viši nivo, tu već neku našu unutrašnju ritmičnost koju nismo ni znali do tog momenta. Mnogi ljudi su zakočeni u tom smislu da im je neko nekad rekao da nemaju osjećaj za ritam, da ne znaju da pevaju i tako dalje i onda se ljudi prosto smrznu u nekom psihološkom stanju koje posle toga ne menjaju i upravo u tom smislu telesna muzika jeste terapija. Imali smo puno takvih ljudi na različitim radionicama koje smo radili i način na koji se oni otope je, zavisi koliko vremena radimo sa njima, naravno, vrlo često ljudi ne mogu da se otvore posle prve radionice, ali s druge strane, ukoliko je grupa ta koja je dobra, koja je jaka, koja ima koheziju, onda grupa njih povuče i onda se upravo desi to da se oni na neki način otvore i oslobode. S druge strane, nije potrebno da svako ima isti zadatak u spravljanju muzike. Neko može da drži samo osnovni ritam i to je sasvim dovoljno. Znači, nije suština u tome da svako od nas bude neki virtuoz, jer ne treba u svakom orkestru da svako bude prva violina. Poenta jeste u tome da svako zauzme ono mesto koje njemu odgovara i koje njemu pripada, jer kad bi svako radio svoj posao koji zna kako bi ovaj svet bio dobar. Da, i kad bismo svi prihvatili u stvari svoje sposobnosti i kada bismo dozvolili sebi da budemo na ono mesto na kom smo srećni. Ja poznajem dosta ljudi koji bi recimo bili srećni da budu pekari, ali u stvari su morali da upišu fiziku zato što to očekuje od njih, ne znam, neko iz rodbine njihove. Tako da je to takođe jako važna stvar i lepa poruka koju možemo da pošaljemo sa ovog večerašnjeg našeg razgovora. A recite mi, s obzirom da smo dosta pomenuli to da se ljudi na neki način stiču samopouzdanje kroz vaše radionice, da mogu da se nekako malo bolje uključe u grupe u kojima možda ne pripadaju potpuno, koji su još efekti tehnike telesnih perkusija koje ste vi primetili? Da, pa svakako da se tu dešavaju neke razne sinapse, to je stvaraju neke nove sinapse koje se inače nikako ne bi stvorile zbog toga što mi obično se ne krećemo u isto vreme i proizvodimo neki ritam svojim telom, što znači da se krećemo i u isto vreme pevamo ili govorimo nešto. A osim toga, takođe i gledamo u oči druge ljude u grupi. Znači, to nije samo u pitanju stvaranja muzike, to je takođe i socijalna interakcija. Zbog toga se ljudi i oslobađaju i zbog toga u stvari i dolazi do stvaranja neke grupe, jer je inače ne bi ni bilo. Muzičari, naše kolege, mogu da priznam, su vrlo često, a ne bih žela nikog da uvredim, prilično autistični. Prilično autistični u smislu zatvoreni.
i znaju da razgovaraju na najbolji način kroz muziku. A ovo što mi radimo u stvari nije ni samo muzika, mada može da bude, jer ukoliko pitaju nas dvoje, mi bi naravno išli na neku vrhunsku veštinu i išli bi u tom nekom pravcu da stvaramo neku kompleksnu i komplikovanu muziku, ali dakle, nije suština samo u tome, nego se takođe radi i o tome da se mi u stvari bavimo komunikacijom među ljudima. To jeste i neki svojevrstan team building, ali takođe, dakle, jeste nešto što čini da ljudi budu u izvesnom smislu sigurno spretniji i da nauče neke nove stvari, da njihovo telo nauči neke nove stvari, a i mozak, koje inače nikad ne bi naučio da ne postoje takve radionice ili da se ne bavi tako nečem. A ja ne pomenula da je to jedna vrsta terapije. Terapija i mentalna, ali i fizička, jer tim lupkanjem po svom telu, u stvari mi proizvodimo vibracije, šaljemo u svoje telo koje masiraju unutrašnje organe, mišiće i relaksiraju u stvari i samo telo kao fizički medijum. A osim toga je to i fizička vežba. Mislim, čovek se i umori. Ne samo fizički, s jedne strane fizički, zavisi od toga koliko smo aktivni, ali s druge strane mentalno vrlo se umori. Zato što način na koji su strukturirane radionice je da počnemo od nekih najosnovnijih elemenata koje ljudi usvajaju. I onda na to nadograđujemo sledeći element. Pa nadograđujemo sledeći, pa sledeći. I onda posle nekih 40 minuta, recimo, ljudi rade neke stvari koje nisu verovali da uopšte mogu da urade i koje su mislili da su za njih nemoguće. Na početku, da. Jeste. I onda, recimo, kada savladamo sve te neke ritmičke instrumente, onda počnemo da se krećemo. Kad počnemo da se krećemo, onda je to opet potpuno neki novi univerzum. Tako da ima jako puno različitih vežbi koje mi tu inkorporiramo, jer smo mi jako radoznali i uvek nas je zanimala umetnost, sve različite grane umetnosti, pa recimo, ne znam, neko slikanje po tkanini ili neki duborez, to eto nismo inkorporirali u ovo čime se bavimo, mada smo se i time bavili, ali smo inkorporirali stvarno jako puno vežbi iz fizičkog teatra, iz pozorišta, iz muzike, iz cirkusa, iz različitih nekih veština. Recimo, dugo smo se bavili socijalnim teatrom i to upravo jeste to. Socijalni teatar jeste suštinski za to da se ljudi bave nekim pitanjima koje žele na neki način da iskažu svoj stav prema tome, ali i da druge ljude ponukaju takođe da iskažu neki stav, a osim toga i da se uključe različite socijalne grupe i da se od njih stvori neka kohezivna, dobra grupa. Da. S obzirom da ste pomenuli da ste radili sa zaista velikim brojem različitih ljudi, možete li da izdvojite jedan projekat koji je vama najdraži? To je baš teško. Recimo, bilo je divno, prošle godine smo bili u Makedoniji i radili smo sa jednom jako lepom grupom mladih ljudi, radionice, isto tako telesne muzike. Oni su polaznici glumačkog studija u Makedoniji pri pozorištu. To su tinejdžeri, da. I svi oni se u principu ili pripremaju za glumce ili su neko ko se jako dugo bavi glumom i ko već ima neka iskustva u smislu snimanja nekih reklamnih spotova, rada u nekoj, ne znam, dečjoj emisiji ili svakako u pozorištu, mislim, ali ta deca, hoću da kažem, su imala stvarno priliku isto tako da budu široko obrazovana i da imaju široku praksu i onda je, recimo, rad sa njima bio stvarno fantastičan. Kada grupa samo grize i hoće još i nije im dosta i ne traže pauzu i čak i kad hoćemo da im damo pauzu, oni je ne žele, tako da to je, recimo, predivno. Da, i 5 sati im nije bilo puno što smo radili u kontinuitetu. I to je trajalo 2 dana i oni su bili samo željni znanja, više i više. Njihove impresije su podelili s nama kako im je ovo nešto što će im ostati do kraja života u sećanju kao jedno iskustvo neverovatno, da su upoznali sebe na više nivoa nego što su do tada znali
Jer ti se u stvari boriš sam sa sobom, a posebno kada se prvi put sretneš sa telesnom muzikom, zbog toga što dođe jedan moment kada shvatiš kako je to preko tvojih mogućnosti i kapaciteta i kako ti ne možeš više. I sad, ili ćeš da izabereš da se povučeš i da odustaneš, ali jako retko ljudi idu u tom ili će neko da kaže u tom momentu frikau! Da, što je jedan deo vežbi, naravno. Naravno, imamo i momente predaha. Mislim, nije suština u tome da se samo to pumpa i pumpa i pumpa. Pa imamo vrlo specifičan metod i režim rada, tako da se radi se stalno, ali se taj rad preseca sa nekim relaksirajućim igrama koje potraju neko kratko vreme i onda se opet vratimo u taj rad koji, da kažemo, ozbiljan, koliko, mislim, sve je to generalno i zabava, a i ozbiljno, sve je to upakovano u jednu neku sliku. Mogu samo jednu stvar da kažem, fusnota. Što se tiče ozbiljnosti, vrlo često ljudi misle kako je baviti se umetnošću, lezi lebu da te jedem, kako je to lako, kako je to nikom ništa, a pre svega tu postoji ta jedna basna s kojom se srećemo svi kada smo mali i onda sve nas tako nekako taj Ezop ili La Fontaine, zavisi čiju varijantu da smo počitali, nas prevari, a to je Cvrčak i mrav. Kao mrav radi, a Cvrčak ne radi ništa. Mi smo i na to napravili, rediteljka Sonja Petrović je režirala predstavu Cvrčak i mrav na rođendanu, koju takođe Marko i ja izvodimo, koja je bila produkcija pozorišta Bečej, i upravo smo hteli da prikažemo to kako nije tačno da Cvrčak ne radi. Svaki umetnik mora stalno da radi na sebi, a osim toga mora jako puno tih nekih ličnih granica koje inače ljudi ne prelaze, jer ostaju u zoni komfora, mora da pređe da bi postao to što jeste. Tako da u tom smislu jako puno ljudi nauče na tim radionicama i nije suštinski da oni se kasnije bave umetnošću ili da su oni umetnici. Suštinski je da je to jedno duboko životno iskustvo koje će da ih suoči sa nekim novim saznanjima o samima sebi, a i uopšte o celom svetu. Jeste. To je sjajna poruka, a sada mi je to palo na pamet, s obzirom da smo do sada sve vreme nekako pričali o utiscima ljudi koji su bili polaznici vaših radionica. Da li iste takve utiske i toliko jakog intenziteta mogu imati i ljudi koji su vas samo posmatrali kao vaša publika na vašim nastupima? Mogu. Pa ne znam da li toliko jake. Mogu, vrlo jake utiske. Od čega to zavisi? Koliki će utisak imati? Pa zavisi od toga koliko su raspoloženi da duboko uđu u tu igru u jednom momentu u našoj predstavi koju mi započnemo sa njima. Dobro, mi svakako i na predstavama i na koncertima u stvari makar jedan mali deo posvetimo toj nekoj radionici koju uradimo sa publikom. Uvek radimo nešto interaktivno i to nije samo naše, kako da kažem, to je u stvari nasleđe koje mi nosimo iz telesne muzike, jer telesna muzika možda je ovde u Srbiji i na Balkanu nešto čime se poneko bavi u svojoj praksi u osnovnoj školi ili u vrtiću. Mislim, dosta njih radi te neke brojalice, pa brojalice uvek prati tapšanjem, to se zovu tapšalice ili nešto u tom smislu, ali ili u muzičkoj školi, naravno, postoje različite ritmičke i pevačke vežbe gde se različite stvari izvode u isto vreme, ali to su sve neki specijalizovani, kako da kažem, neke ograničene grupe koje se bave time, a u svetu telesna muzika je jedan savremeni umetnički izraz koji je priznat i jako rasprostranjen. Recimo, u Latinskoj Americi grupa Barbatuks, šta god da pronađete od njih, iznenadit ćete se i dopašće vam se sigurno. Ja mogu da preporučim recimo koncert Tum Pa. Nalazi se na njihovom YouTube kanalu, Barbatuks, sa Q se piše, ali nije ih teško naći. Taj koncert je recimo fantastičan. Ja ga stalno slušam, iako je to koncert koji je namenjen deci. I tu ćete videti da ima jako puno te komunikacije sa publikom i jako vešto izrežirane tog odnose između publike i muzičara, gde publika isto tako ima mogućnost
da se uključi, što jeste poenta. Danas, uglavnom... Ali nisu Barbatuksi jedini koji se koriste. Nisu jedini, naravno, ne, nisu jedini. Tim interakcijom s publikom. Da, to je nasleđe telesne muzike, ja bih rekla. To svi upražnjavaju. Da, svaki telesni muzičar se bavi time i upravo to jeste donekle zašto je nas to privuklo, jer se to nadovezuje na socijalni teatar i na tu komunikaciju i uopšte na komunikaciju u pozorište koja je otvorenija forma. To se radi recimo u Forum teatru ili se radi danas u tom nekom interaktivnom pozorištu, ali suština ovde jeste pre svega, bar što se mene tiče, je da se sa publikom uspostavi dijalog i da se publici na neki način prenese lepota života, nada, potreba da se zajedno nešto stvori, jer to jeste telesna muzika, bar za mene, i ja sam se zbog toga u telesnu muziku od početka zaljubila i zbog toga me toliko fura i zbog toga nalazim toliko različitih načina na koje mogu da koristim telesnu muziku u svom radu. Jeste. I vrlo je uzbudljiva i svima dostupna. S obzirom da ste ukazali na važnost tog odnosa sa publikom i na aktivno uključenje, naravno, publike na vašim nastupima, recite mi kako ste podneli vanredno stanje i nemogućnost da imate taj neposredni kontakt sa vašom publikom? Može na tome da se završi. Pa teško smo podneli, iskreno da vam kažemo. Vrlo je bilo zabrinjavajuće, najviše. Šta ćemo i kako ćemo sada i da li da se prekvalifikujemo, što bi se reklo, da odemo u, ne znam, stolare, zidare, kuharice, spremačice ili poljoprivrednike, na primjer. Ili poljoprivrednike, da. Ali onda smo shvatili, kad su rekli online nastava, pa vidiš, mogli bi mi sada da se prebacimo u te digitalne vode i da počnemo da pravimo nešto za taj digitalni svet. Nije u stvari ni to bilo, znaš kako se to desilo? Dobro, istina, to se malo ranije desilo. Malo ranije se desilo, u stvari. Još pre nego što se korona i celo ludilo to desilo, mi smo se sastali sa Evom Bokam, koja je urednica na TV Vojvodini dečijeg i programa za mlade, u stvari dečijeg programa, i ona nam je pokazala tu knjigu Brojalica, Stonogica Brojalica, i pitala nas, da li vi možete nešto sad sa ovim da uradite? Nama treba to i to, jel možete vi to da uradite? Jel bi moglo ovo sad nekako da se odigra? I upravo to se i desilo, mi smo se sreli sa Višnjom Obradović, našom velikom prijateljicom, ali takođe i sjajnom saradnicom, jer ona je režirala, recimo, predstavu KIS, koju izvodimo, koja je isto tako predstava za sve uzraste i za sva raspoloženja, u stvari sva raspoloženja se na kraju sliju u jedno, no, dakle, mi smo u stvari to pretočili u tu mini muzičku formu, koja je u stvari Stonogica Brojalica, taj TV serijal na TV Vojvodini, koji može da se vidi na njihovom YouTube kanalu, a koji takođe ide i na TV Vojvodini u okviru njihovog programa za decu. I nakon... Pa mi smo i odigrali. Ok, ali mi smo to radili u principu za vreme korone, koronsko vreme, ali takođe smo onda dobili poziv i od Jasminke Petrović, koja je u ono najgore vreme, to je bio neki mart možda ili eventualno početak aprila, kada stvarno ljudi nisu znali sa čime se mi to srećemo i šta se dešava, i kada su deca bila zatvorena u stanovima, isto tako svi su već ludeli apsolutno, jer nisu znali šta da rade sa sobom i od sebe. Onda je ona smislila tu svoju emisiju formata Pričanjac i Granjac, što su od nekih, recimo, 30 minuta te online emisijice na njenom YouTube kanalu, i pozvala nas je da uradimo neke od brojalica takođe za tu njenu emisiju. Nama je to bilo super, jer je to bio na neki način priprema, u stvari, za to što ćemo raditi za Stonogicu Brojalicu, a onda kada smo to uradili smo shvatili
da mi u stvari možemo to da nastavimo da radimo i da napravimo kratke video forme, što i jesu naše radionice telesne muzike za decu Detlići, koje se nalaze na našem YouTube kanalu i koje su kasnije nakon toga počeli da koriste u stvari u online nastavi. Jako puno nam se i nastavnika i učitelja i vaspitača obratilo i reklo kako koriste u stvari i u vrtiću i u školi i uopšte u nastavi. I kako im je super i deca se sviđa i... I mogu da im zadaju kao domaći. Da, i to im je odlična rekreacija. Jer je i muzika, a i fizičke vežbe, a i sve nešto. Tako da smo mi tu onda napravili neke različite varijante tih detlića. Pravili smo i pesme koje smo mi komponovali i isto tako kao na fizičke vežbe smo u stvari komponovali pesme i tako svašta nešto smo radili. Mislim, mi smo se isto igrali i probali različite varijante i to nam je u stvari bilo jako zanimljivo i onda nam je to nekako ispunilo vreme i u to suludo vreme, a s druge strane mi smo opet bili u prirodi, tako da je nama u tom smislu bilo mnogo lepše. Mi smo ipak imali gde da izađemo i gde da budemo. I nakon svega toga to je ipak nastavilo da se dešava i nastavilo da se razvije u stvari, jer je to sad prepoznato kao jedan vid, da kažemo, rada sa decom, gde smo mi sad, kad je korona prošla, mogli da dođemo u škole, kao što je u Sremskim Karlovcima osnovna škola nas je, to jest opština Sremski Karlovci nas je prošle godine podržala za rad u osnovnoj školi sa decom od prvog, u stvari samo s trećim razredom smo radili prošle godine. Pa i prvim i trećim. I prvim i trećim bilo prošle. I to je bilo jako deci zanimljivo i svi su bili oduševljeni i eto naš rad koji je bili smo prinuđeni u stvari da radimo taj online način, ali evo sad kad je sve to prošlo, sad je to ipak zaživelo i uživo i nastavlja da živi i jako smo srećni zbog toga. Jeste, stvorili smo neki materijal, prosto neku bazu različitih pesama koje možemo da radimo na bilo kojoj radionici sa decom, zavisi kojeg su uzrasta i zavisi šta želimo u stvari sa tom decom da postignemo. A ono što sad recimo radimo, što nam je aktuelan projekat, je projekat koji je odobren, to jest podržan od Trak fondacije u okviru poziva aktivne zajednice, opet su u pitanju Detlići, telesna muzika za decu, koju opet radimo ovde u Sremskim Karlovcima u osnovnoj školi, ali imamo malo drugačiju ideju koju smo nadogradili u smislu da prvo radimo samo na veštinama i vežbamo prvo veštine telesne muzike, telesnih perkusija, a nakon toga ćemo imati jednu seriju različitih radionica i ovde, pošto mi se sad nalazimo trenutno u Ekološkom centru Radolovačke, ovde gosti smo kod Pokreta Gorana Vojvodine i vrlo često smo ovde gosti kad god nešto radimo online, jer nama u šumi prosto internet nije dovoljno jak. Ali, s druge strane, dakle, dolazit će i ovde na radionice, ići će u muzej meda, pričat će malo sa starijim ljudima iz Sremskih Karlovaca u smislu da će im oni objasniti kako je to bilo kad su oni bili mladi, kad su oni bili deca, kako je onda izgledala priroda, kako je onda izgledao svet, kako je izgledalo njihovo detinjstvo. I od svega toga će u stvari deca da stvore tekstove pesama koje ćemo onda mi da uglazbimo i onda će oni te svoje autorske pesme na neki način, dakle, smo spojili u to istonogicu brojalicu, će da izvedu i na taj način da se obrate direktno i onima koji su njihovi vršnjaci, a i njihovim roditeljima, kojima u stvari treba da se obrate, jer su oni ti koji odlučuju o tome da li će svet biti ovakav ili ne. Mislim, mi smo odavno smo se odlučili za ekološki način života i verujemo da je to budućnost, zato to i radimo. Kao što verujemo da je u stvari telesna muzika na neki način budućnost zbog toga što je takva kakva je, bavi se više sposobnostima čoveka i razvija sposobnosti čoveka, a tehnologiju na neki način stavlja na pravo mesto. Na drugo mesto. Da.
Drago mi je što ste vi svakako odabrali taj ispravni put i meni se čini da u poslednje vreme sve više srećem mladih ljudi koji su nekako ekološki osvešćeni. Pretpostavljam da je uzrok tome što smo svi kao deca bili učesnici nekih takvih projekata, poput tog koji vi organizujete, i negde nam je od najranijeg detinjstva usađena ta neka svest o prirodi i o tome kakav trag mi ostavljamo u njoj. Tako da drago mi je što ćete takav projekat organizovati i nadam se da će zaživeti, da će možda i više puta biti ponovljen, pa da više dece bude uključeno u sve to. A s obzirom da ste pomenuli malo pre da ste već i formirali tokom tog online rada jednu popriličnu bazu materijala za rad sa decom, koji ćete naravno koristiti. Recite mi, da li smatrate da možda na decu možete upravo da ostvarite najjači pozitivan uticaj u stvari? Pa ostavljamo mi utisak i na decu i na odrasle. Ali uticaj sigurno na decu zbog toga što dečeta koja su najotvorenije. Nešto što dalje može da se razvija je sigurno u deci ima više mesta i oni će više o tome da razmišljaju i dublje nego odrasli. Odraslima će biti zanimljivo naravno, ali svi smo mi u nekim svojim, da kažem, kolosecima i teško je sad iskočiti i napraviti neke velike promene i uopšte nešto u tom, ne kažem da je nemoguće, ali je većini ipak većina ljudi su na neki način zatvoreni. Jeste ono čega se oni drže, a deci je to ipak jednostavnije jer oni još nisu, da kažemo, u nekom toku, nego oni fluktuiraju levo-desno. Tako da je sa njima naravno će biti veće šanse da oni nešto promene u svom životu i pa poenta je o tome da ne da promene, nego da u stvari usvoje neki potpuno drugačiji pogled na svet. Da promene svet svoj time što će oni biti drugačiji i što će drugačije gledati na život. Zato što uopšte ne mora da bude normalno da za užinu otvoriš plastični jogurt, da skineš aluminijumski poklopac, da to popiješ i onda to da baciš u đubre. Zbog čega bi to bilo normalno? Mislim, kako da kažem, samo što nekako, što smo stariji, to sve više gledamo svet kao da je nekako zaključan, završen i da mi sad samo treba da nastavimo da obavljamo to što smo obavljali i pre, jer svet će uvek biti takav. U stvari, to je neko ustaljeno, ali staro verovanje i mišljenje. Ono što ja sve više vidim je da ljudi tokom života moraju da se menjaju, da rastu i da na taj način upravo treba da usvoje neki potpuno drugačiji način gledanja. A svakako ovo čime se mi bavimo jeste nešto što se stalno menja, fluktuira i raste. Jer mi ne bi počeli da se bavimo takvom vrstom online pedagogije da se nije desilo ovo što se desilo. U tom smislu mi smo ne samo da želimo to da radimo, nego u izvesnom smislu smo i prinuđeni, što možda i nije loše. Zbog toga što možda ti mladi i ta deca budu na neki način prinuđeni u tom smislu da već osjećaju kako dogoreva do prstiju, da ova klima ludi do krajnjih granica, da se sve i svašta menja na ovom svetu, da nestaju životinje koje su nekada postojale i tako dalje, ali da se sve to toliko ubrzava da je to sada već postalo jako jasno i da onda možda prestanu da razmišljaju tako kako su razmišljale prethodne generacije, da će ovaj svet uvek biti takav kakav je bio, to jest da je nekad pre bilo bolje, a da je sada loše i da to loše stanje nikako ne može da se promeni. Dobro, ja ne bih generalizovao tako stvari što se tiče cele te situacije svetske. Ja bih samo hteo da skrenem pažnju na to da je telo i da je naša psihofizička veza sa životom mnogo bitnija nego ovaj deo gde su mašine i gde su sva ta pomagala. Ne kažem da ona ne treba da budu tu, samo ne treba da zauzimaju mesto broj 1, nego treba da zauzmu mesto broj 2 i da se više radi na našim veštinama i našim mogućnostima koje već imamo, samim tim što smo
rođeni i živimo na ovoj planeti. I što smo u telu. Imamo, jeste ovo telo, jer je ono u stvari jedna, da kažemo, mašina koju mi možemo da baždarimo i da uređujemo mnogo bolje nego što to radimo. I to je ono na što ja ciljam kroz ovo što mi u suštini predajemo svetu, deci i svima ostalima, da se ipak stavi fokus na čoveka, a ne na mašinu, i to će onda biti sve ok. Sve treba da postoji na ovom svetu, ja sam za sve, ali da se samo ne mešaju mesta i prioriteti. Da, ono što je interesantno, Ana me je podstakla svojim odgovorom na to pitanje, mada si ti, Marko, još više dodao meni na želji da postavim ovo pitanje. S obzirom da vi insistirate na ekologiji, na tome da nam maltene ništa ne bude potrebno, već samo naše telo, da umetnost možemo da stvaramo bilo gde, da se nalazimo, to je potpuno suprotno od ovog sadašnjeg vremena kada su popularne moderne tehnologije, kada su popularni ti svakakvi svetlosni, zvučni efekti, skupi kostimi koji se stvaraju mesecima. Meni se čini da ljudi nekako postaju imuni na sve te različite faktore koji ih bombarduju sa svih strana. I može li umetnost, prava umetnost, da opstane od svih tih dodataka u stvari? Ima li budućnosti za umetnost? Pa ima. Mislim, budućnost umetnosti ne treba da bude samo gledana kroz te skupe rekvizite, opremu i sve to. Mislim, to je sad stvar gledalaca. Šta će gledalac da vidi i stvar na koji način u stvari želi da se izrazi, kojim on to sredstvima vlada. Jeste, ali svakako je umetnost umetnika je u njemu. Tako da ono što će on da iznese na sceni, ono što će on da pokaže, to je umetnost. Sad, ako će veća umetnost biti to šta on nosi na sebi i kakav je rekvizita u njegovoj ruci i scenografija iza njega, od njega samog, onda onda je ta umetnost u suštini na tom vizualnom delu, ne na njegovom izvođačku. Onda je umetnost u stvari tehničara, da to sve sprovedu. Što i jeste u neku ruku isto umetnost i ono što to zna da napravi tako perfektno. Ali onda je tehničar veći umetnik. Jeste od izvođača. Što se i to dešava. Mislim, možda se i to nekada namerno pravi da bude tako. Sve je u stvari nekako tu izmešano i samo je pitanje reditelja šta želi da postigne u kom momentu. Hoćeš da kažeš da je kod čoveka sve relativno i ja bih se potpuno složila i u umetnosti, a i uopšte kod ljudi je sve relativno, to jest u odnosu na nešto drugo. Ali ja ne bih rekla da sam protivnik nekih velikih spektakla ili, nadam se da sam ovo dobro rekla, ne znam, mislim, recimo, ja sam uživala na koncertu Petera Gabriela u Beogradu, ne bih imala, nemam ništa protiv. Mislim, svih tih efekata... Da se pojaviš na sceni i da imaš sve te specijalne efekte. Apsolutno, nemam ništa protiv svega toga, ali to nije suština umetnosti. I upravo zbog toga smo se mi opredelili za ovo što radimo. Mislim, da se razumemo, mi ipak dolazimo iz jedne siromašne zemlje na Balkanu, zemlje seljaka, je li tako, što bi rekla Desanka Maksimović. Tako da, dobro, i Peter Gabriel je čovek Mađar, ali svakako sagradio svoju karijeru u vreme kada je to bilo mnogo drugačije. Ima više para. Ali, dakle, mi definitivno koristimo ono što imamo i zbog toga smo se i odlučili za telesnu muziku i telesne perkusije. Nemamo ništa protiv tehnike i tehnologije. Evo, upravo smo na Zoomu, preko Facebooka, da bi više ljudi moglo da gleda, prati, sluša i posle gleda taj snimak. Ne, ja stvarno nemam ništa protiv toga i verujem da mi definitivno ne bi ni stigli do toliko ljudi koliko nas sada kao prati. Mislim, samo na stranici Telo kao instrument na Facebooku imamo preko 10.000 pratilaca. Ne bi nikada stigli do toliko ljudi da ne postoji ta savremena tehnologija i da ne znamo na koje načine da radimo. Možda bi trebali da živimo jedno 300 godina da bi stigli do toliko ljudi, ali pa dobro, može i to. Ovako vam je malo brže.
Da, ovako. Malo brže, a osim toga, recimo kada nastupamo, mi svakako imamo uvek trećeg, a nekada i četvrtog člana ekipe, zavisi samo da li radimo u pozorištu ili radimo, dakle, tamo gde imamo neke uslove za svetlo ili nam je samo bitno da nam zvuk bude dobar, pa u tom smislu mi imamo trećeg člana benda koji se ne vidi na sceni, ali koji je naš dizajner zvuka Goran Vujičin i to način na koji on čini da se naši zvukovi čuju, jer on definitivno koristi, pošto su u pitanju mikrofoni, on koristi naravno i produkciju zvuka i efekte. Ja uopšte nisam protiv toga. Ali samo je poenta u tome da je suština u nečemu drugom. Suština je u umetnosti i u veštini i tu smo mi možda neki pećinski ljudi i stari umetnici, jer neki umetnik se ne bi ni pojavio, već bi nešto stvorio samo nekim hologramom, ali na ovaj način ovo što mi radimo meni je daleko prisnije i meni je značajno što ja onda isto tako kao što na radionici stvaram zajednicu od ljudi koji su u grupi, isto tako i na predstavi ili koncertu ja stvaram zajednicu sa ljudima koji su u publici, jer mislim da je to ono čemu današnja umetnost treba da služi. Jer danas ljudi su toliko uplašeni, razjedinjeni, toliko su otuđeni i u porodici, tamo gde bi odnosi trebali da budu najbliži i tu je već sve, kako da kažem, potpuno rastojeno. Prema tome, ono što njima treba je da znaju da ljubav i razumevanje na ovom svetu ipak postoje. I zato je meni to suština naše umetnosti. Da mi budemo tehnički dovoljno vešti i dovoljno sposobni da prenesemo tu umetnost ljudima. I ja u tom smislu i ne verujem u to, ne mislim da sam... Misliš ljubav prema umetnosti? Pa i ljubav uopšte, razumeš, ljubav prema životu. To je umetnost. Da postoji, da život ima neki smisao, a da nije sve toliko samo rascepkano i besmisleno, jer to je ono do čega stižemo danas. Sve je potpuno razjedinjeno i otuđeno. Dakle, ja u tom smislu, kada shvatam sebe kao autora, nikada nisam imala, bar ja mislim, a verovatno ima ljudi koji se ne slažu, neku vrstu tog pumpanja ega, tog osjećaja kako sam ja najvažnija. Nisam ja najvažnija uopšte. Važna je umetnost i važna je ta razmena energije. Mislim, sad zvučim kao, ne znam, ja, džambo mambo, ali mislim da svi razumeju šta hoću da kažem. Razmena energije je suštinska. Ako do te razmene ne dođe, onda uopšte nije bitno koliko si ti precizan, fantastičan, kakvu imaš tehniku, šta ti, mislim, to kao kritikuješ kao publiku, pa ne znam, vi ste krivi za sve i tako dalje, šta to donosi? Ja ne razumem. Možda donosi dobre plate onima koji režiraju takve predstave, ali ne vidim da donosi bilo šta drugo. Ono što ja mislim da danas nedostaje svetu i da mu je najpotrebnije je upravo ljubav i razumevanje. Da, to je svakako apsolutno tačno. A htela sam da vas pitam, s obzirom da sam malo upućena u vaše buduće planove, želim da podelite sa našim gledalcima bar neku informaciju o svom budućem projektu na kom već uveliko radite, a to je prvi internacionalni festival telesne muzike Novi balkanski ritam. Recite nam, molim vas, kako je on zamišljen, koje su očekivanja vaša i kakva je zapravo ideja oko novog balkanskog ritma? Pa Novi balkanski ritam u stvari je da podelim ekran u Sremskim Karlovcima, taj prvi festival u ovom regionu našem. Ovo što vidimo sada su neke od radionica samo koje smo mi inače organizovali, znači gledamo fotografije sa radionica, a ti izvoli nastavi pričaj. Uglavnom, taj internacionalni festival Novi balkanski ritam će se desiti na ovim našim prostorima, sada prvi put u Sremskim Karlovcima. Najbliži u ovom našem evropskom na ovom prostoru je u Hamburgu, tako da nije baš blizu. Mi smo odlučili da ga sada
napokon, pošto 2 godine već obigravamo oko njega kao mačka oko vrućeg mleka, što kažu, da je sad krajnje vreme da se to desi i da pozovemo te ljude i te tičere, to jest predavače, koje smo upoznali na tim festivalima na kojima smo bili najviše na tom u Hamburgu, Body Rhythm Hamburg, da dođu i da budu na ovom festivalu našem, pored nas dvoje, isto predavači, jer smo shvatili da su to ljudi s kojima, koji su na istim talasnim dužinama, što se kaže. Znači, razumemo se bez teksta. Svi umetnici koji se bave telesnom muzikom su na neki način stvarno jako otvoreni su, i bez obzira na to kakav je njihov umetnički status, koliko su oni važni u tom smislu. Niko od njih ne gaji neku sujetu i kada smo se pojavili uopšte prvi put na festivalu u Hamburgu, Body Rhythm festivalu u Hamburgu, svi koji su bili tamo su bili stvarno iznenađeni, začuđeni time što mi radimo, zbog toga što se u principu niko ne bavi tim balkanskim nepravilnim ritmovima na taj način na koji se mi bavimo i u principu niko ne izvodi taj neki materijal sa Balkana kao što ga mi izvodimo. Da, imamo kolege iz Turske takođe, imamo kolege iz Grčke i iz Italije, ali oni se bave drugačijom interpretacijom. Koji su to vas dvoje iz Srbije? Gde je ta Srbija? Izvinite, ne vidimo je na karti, možete da nam pokažete gde ste to vi i kako vi, odakle vama znanje za to, a gde ste vi bili, gde ste se edukovali pre, a nigde niste, a kako vi sad to možete tako, pa to je fantastično, pa to je stvarno super. Sve u svemu stvarno smo se lepo, kako da kažem, sa njima se jako dobro razumemo i zbog toga su oni jako zainteresovani da dođu i da predaju na festivalu koji organizujemo u septembru ovde, upravo u Ekološkom centru Radolovački, tu gde se i sada nalazimo, od 22. do 25. septembra. Festival je zamišljen pre svega kao jedan edukativni festival, jer ćemo imati radionice koje će trajati 6 sati u toku jednog dana. Dakle, imat ćemo 4 radionice, svako od predavača će imati jednu radionicu u toku... Od sat i po vremena. U toku 23. 24. Da. I zamišljeno je da nakon toga mi svi zajedno imamo neku vrstu prezentacija onoga što smo naučili na radionicama. Dakle, suštinski je festival edukativan. Ono što želimo je da upravo prenesemo tu zajednicu koju smo osetili i u Hamburgu, kao i svugde gde smo i mi vodili radionice ili učestvovali na radionicama ovde u Sremske Karlovce, i verujemo da to ima dosta veliko odziv i u regionu, jer recimo u Zagrebu kada smo u februaru organizovali radionicu, to je kada su za nas organizovali naši partneri u Hrvatskoj, radionica se popunila za 2 dana. Tako da verujemo da će biti ljudi koji će biti zainteresovani da dođu ovde u Karlovce. Karlovci su jedan predivan grad, predivno mesto. Ekološki centar Radolovački je stvarno lep. U septembru ima i vina, i rakije, i meda, i svih drugih različitih domaćih proizvoda koje su ovde aktuelni. Domaća kuhinja. Jeste, septembar je zlatan, ima takođe i Dunav pored, a Ekološki centar ima i sopstveni brod koji plovi po Dunavu, tako da suštinski je da smo spakovali jedan festival koji je u stvari prepun dešavanja. I ideja je da se na njemu ljudi povežu i da stvorimo opet tu neku vrstu internacionalne zajednice. Zbog toga i pozivamo mlade da dođu i da rade sa nama sada prvo na ovom projektu koji radimo u Sremskim Karlovcima. Da, danas baš se zatvara taj konkurs za volontere, ali to nisu volonteri u tom smislu, to su saradnici. Znači, mi zovemo mlade ljude da dođu, da rade sa nama, da nauče nešto o neformalnom obrazovanju, o telesnoj muzici, jer mi ćemo njima dati svoje znanje neštedimice, isto kao što smo ga podelili i na online radionicama
na našem YouTube kanalu i u tom smislu u stvari želimo da ih pripremimo na to da rade zajedno sa nama na tom festivalu. A verujemo da će dosta ljudi iz regiona biti zainteresovano da dođe, kao i neki ljudi iz Evrope, iz okolnih zemalja, a ljudi koji dolaze da predaju na festivalu su Ana Lombard, ona je iz Barcelone, ona je Španjolka koja je koreografkinja, step plesačica i izuzetna jedna stvarno neverovatna živa vatra koju smo takođe upoznali u Hamburgu. Dalje Ben Schitz koji je iz Hamburga i koji u stvari jeste osnivač i organizator festivala Body Rhythm u Hamburgu koji se dešava svakoga leta. Ovoga leta će biti od 3. do 6. juna i mi ćemo svakako biti tamo konačno posle 2 godine online izdanja. On je isto jako... Svako od njih je potpuno drugačiji, zaokružen muzičar. On je recimo više voda, ako je Ana vatra. I on je, iako Nemac, on je jako dugo vremena proveo u Južnoj Americi, u Argentini i radio je upravo sa nekim od članova Barbatux, grupe Barbatux koje smo spominjali, i Max Pollak, koji je Austrijanac, ali živi već pola života u Njujorku i on je živa legenda njujorške i džez scene, a i step scene. Prošle ili pretprošle godine je izašla markica koju je američka pošta izdala sa njegovim likom, između ostalih, radi odavanja počasti u stvari toj step sceni koja je sjajna u Americi i to je njihov, kako da kažem, tradicionalni oblik plesa. A ono što mi želimo u stvari je da ukrstimo Balkan, Severnu i Južnu Ameriku, Evropu i pomalo i Afriku, jer Max Pollak se takođe bavi i nekim kubanskim elementima u muzici i na taj način u stvari da od tog nekog, kako da kažemo, jer ipak današnja tradicija je dosta mrtva u smislu da se ona izvodi na jedan određeni način, sve se radi na određeni način i to, hoće da kažeš isti način kao što je oduvek bilo. Pa nije oduvek. Jer ona je bila živa nekada. Nekada se igralo u selu po selu, razumeš, ali danas to ne postoji. Znači, danas je tradicija na neki način zatvorena. I mi baš ono što želimo je da ukrstimo sve te različite tradicije i da od toga stvorimo nešto što je živo, što je novo i u tom smislu da stvorimo jednu pulsirajuću, predivnu zajednicu koja će da deli i iskustva i da se međusobno osnažuje u izvesnom smislu i da na taj način u stvari otvorimo jedan pogled u svet Sremskim Karlovcima u tih 4 dana i da napravimo nešto što se nadamo da će u stvari da jako puno znači tim ljudima koji će da dođu na festival, kao i zajednici lokalno i takođe, pošto će ona naravno takođe od toga na neki način profitirati i mislim i svi ti ljudi koji budu došli ovde će ipak, ako budu došli stvarno na festival, onda verujem da će se zaljubiti i u Sremske Karlovce, i u Dunav ovde, i u Frušku Goru i u tom smislu želimo u stvari da stvorimo nešto što je opet neki novi svet koji će da se otvori, neka nova dimenzija. Ko jednom dođe u Sremske Karlovce na festival telesnih perkusionista, morat će svake godine da se vraća, to je kao ona u Sarajevu večna vatra, to jest nije večna vatra, jeste, bila je u Sarajevu neka večna vatra, ali bila je neka priča ko s ovog izvora popije vode, taj će se vraćati tu svake godine. Misliš 4 lava? Tako je, ono česma u Sremskim Karlovcima. Ništa, vi onda napravite obavezan deo za sve učesnike da odu do 4 lava, da se umiju. Tako je. Odlično, drago mi je da ste zamislili tako sjajan festival i drago mi je da će nešto tako novo i interesantno da se organizuje kod nas. Sigurna sam da će proći uspešno, a radujem se da se nakon festivala vidimo i da malo popričamo o vašim iskustvima. Ja sam potpuno sigurna da će biti iskustva itekako pozitivna. S obzirom da već evo razgovaramo malo više od sat vremena, volela bih da nam otkrijete još samo to gde možemo imati priliku da vas vidimo uskoro, da ne čekamo baš tek festival. Je li u planu neki nastup ranije? Jeste svakako. Znači, 26. maja možete da nas vidite na Akademiji 28 u Beogradu, kad ćemo izvesti svoju predstavu komični musical Kiss.
Pre toga ćemo 20. maja nastupati na festivalu Cufus u Samoboru, a 22. ćemo održati radionicu tamo Novi balkanski ritam i to upravo i jeste neka priprema za ovaj festival, jer mesečno, svakoga meseca imamo grupu koja se sastaje online jednom mesečno i koja upravo obrađuje pesme sa Balkana. Ovo je recimo bila jedna jako lepa radionica koju smo održali u Zagrebu, fantastična, radili smo na, to je bila coaching konferencija u Zagrebu i bilo je jako smešno jer je bilo oko 100 ljudi i u jednom momentu kad smo svi počeli da trupkamo, onda je ušao neko uplašeno i rekao je... Iz obezbeđenja. Jo, srušit će nam se hotel. I onda smo rekli, u redu sada kao po oblacima. I onda je svima zadatak još dodatni bio, ne samo da prate te ritmove, jeste, nego da hodaju kao po oblacima. Onda šta ćemo još raditi? Sada ćemo ići na neku kratku turneju po Hrvatskoj. Organizuje Srpsko narodno vijeće iz Zagreba, idemo u Vojnić i zaboravila sam kako se ostala mesta zove, pošto su to neka mala mesta. U principu idemo da posjetimo onaj deo Hrvatske gde su srpska sela i gde je bio zemljotres i gde dosta ljudi ima problema sa nekim fizičkim stvarima, a i dosta dece nikada u životu nije bilo u pozorištu. Posebno ona deca koje su u poslednje 2 godine ne znam, stasala jeste da bi išla u pozorište, a oni nikada nisu bili u pozorištu. I šta ćemo još raditi? Samo moment, evo pogledat ću. Šta ćemo još raditi? U kalendar. Idemo svakako na Body Rhythm festival u Hamburgu. Jeste. Pa imamo crowdfunding kampanju koju počinjemo u maju. Jeste, dakle počinjemo verovatno od 4. maja crowdfunding kampanju za upravo ovaj festival o kojem smo razgovarali na novoj crowdfunding platformi Dobri Dabar. Ono što je sjajno kod njih je što su novi i puni entuzijazma i stvarno smo imali do sada sa njima jako lepu saradnju, tako da svima koji žele da naprave crowdfunding kampanju u nekom budućem vremenu, ja ih preporučujem, jeste. Upravo i danas smo snimali u stvari video za crowdfunding kampanju, u tome smo proveli ceo dan. Tako da pripremamo to i nadamo se da će da se javi neka zajednica koja će da nas podrži, jer nam je to jako značajno. Nažalost, vrlo često se dešava, a izgleda da je tako i sa ovim našim projektom, da takvi projekti ne budu prepoznati prosto od nekih drugih instanci. Ja sam pisala neke brojne projekte za neke brojne konkurse, još uvek nismo dobili sve odgovore, ali do sada nijedan od njih nije podržan od svih ovih konkursa od kojih smo dobili odgovore. Tako da očekujemo u stvari da sakupimo neka osnovna sredstva za hladni pogon festivala, to jest da upravo ovi muzičari o kojima smo pričali mogu da dođu, da budu smešteni ovde i da taj festival na taj način može da se održi, a nadamo se da ćemo moći da pokrijemo troškove nekih reklamnih materijala i možda čak i neki troškove svog sopstvenog rada. Ne, ti to sve radiš na entuzijazam. Ja pišem projekte od oktobra prošle godine i sve to što zamišljamo, svi ti planovi, sve to je možda da kažemo nešto o toj crowdfunding kampanji, šta to uopšte znači, pošto ja recimo nisam baš znao ništa kad smo počeli, uopšte kako to funkcioniše i šta sad to, kako sad šta to znači? Da sam ja neko ko čuje to, kao nemam pojma šta sad, ja kao treba neke pare tebi da dam, a šta, za šta, zbog čega. To znači da može da se donira, čak i ukoliko želite da nam donirate samo i da nas podržite, ali mi smo pripremili neke različite poklone ili perkove, kako se to zove u crowdfunding kampanji, pa između ostalog postoji elektronska ulaznica za naše predstave KISS i za predstavu Cvrčak i mrav na rođendanu, to jest vi uplatite neke određene iznose, mi vam pošaljemo link,
a takođe možete da dođete i na naše online radionice na engleskom ili na srpskom, a takođe možete i da uplatite već unapred u stvari učešće na radionicama, na festivalu i to je ta neka ideja da sad u okviru te crowdfunding kampanje skupimo ta osnovna sredstva koja nam svakako trebaju da bi festival realizovali. A i ljude da bi uopšte funkcionisale radionice, jer radionice bez ljudi, mislim, džaba... Da, ne bi imali smisla. Nema kome da se obrate. To je u stvari možda i najbolja poruka kojom možemo da završimo ovaj razgovor. Ono što uvek govorimo ljudima na našim radionicama je radionice ste vi. Mi možemo biti koliko god hoćete vešti, koliko god hoćete sjajni i fantastični i stručni. Ali ako vi ne dođete, ako se vi ne otvorite i ako ne želite da učestvujete i da stvorite zajednicu, onda je nama sve to džaba. Tako da to je i na radionicama, to je i na predstavama, to je i na koncertima i to je ono što u stvari je suštinski. Da su umetnici u stvari, umetnici zavise od svoje publike i od svoje zajednice. Tako da to je suština. Eto, da smo svi zajedno tu i da svi zajedno u stvari stvaramo nešto, čak i ako samo sedite u publici i gledate ili slušate. Da. Tako je, bez publike i bez te povratne informacije svakako umetnost možda i ne bi imala toliko smisla. Dragi Ana i Marko, ovim smo, ja bih rekla, već priveli naš razgovor kraju. Vreme sa vama mi je proletelo, verujem i našoj publici, ali već je vreme da se polako rastajemo. Želim da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu i na ovom veoma interesantnom razgovoru. Moram da priznam da sam ja sasvim sigurna da ću prvom prilikom poželeti i doći da uživo vidim neki od vaših nastupa. Verujem da je tu istu odluku donela i naša publika. Želim vam puno uspeha u daljem radu i da ovogodišnji prvi internacionalni festival telesne muzike Novi Balkanski ritam protekne uspešno i bude samo početak jedne nove tradicije. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste večeras pratili moj razgovor sa Anom i Markom i zapravo hvala vam jer redovno pratite online događaje Mense Srbije. Sve snimke naših prethodnih online događaja možete pronaći na YouTube kanalu Mense Srbije, a za iduće aktivnosti Mense savjetujem vam da pratite stranice Mense Srbije na društvenim mrežama. Kako biste bili u toku o informacijama o testiranjima koje slede, ali i naravno sa najavama budućih online razgovora koje ćemo svakako organizovati. Marko, Ana, hvala vam još jednom. Do idućeg susreta. Pozdrav! Puno pozdrav!